zove Značaj podrške deci za kvalitetno obrazovanje. To je završna aktivnost akcije koju realizuje nastavničko udruženje IG. Imamo veliku čast, ja neću mnogo da dužim, neću stručnjaku da oduzimam vreme. Imamo veliku čast i osjećamo veliku zahvalnost što je gospođa doktor Slavica Maksimović sa Instituta za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora došla danas da održi jednu predavanje. Izvolite, Slavica. Pa evo, meni je još veća čast. Znate, kad odete iz svog rodnog kraja, onda nekako kako ste stariji i stariji osjetite potrebu da se vratite. I ja mislim da za mene nema lepšeg načina od ovog susreta danas. Naravno, vraćam se ja često, skoro da sam svake nedelje tu, ali nekako suštinski povratak sanjam već poslednjih 7-8 godina upravo na temu toga na koji način bih ja, koja sam otišla davnih godina u svet, mogla sve ono što sam dobro naučila i zašto sam posebno zahvalna svim svojim učiteljima, od učitelja, od mog učitelja iz BA, do svih učitelja u IG, odnosno nastavnike profesora u IG-u, do svih onih u Sarajevu, do svih onih drugih u Beogradu, svih onih kojima sam sada u kontaktu iz diljem belog sveta, prosto da im se zahvalim i da ovo zapravo bude način da to neko iskustvo koje sam sticala, pa evo, 25 godina otprilike je radnog staža, mogu da podelim sa ljudima koji su meni negde bliski, u kraju iz koga sam potekla, tako da, eto, kao što vidite, radim u Institutu za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora. Od 1994. godine sam načelnik polikliničke službe instituta. Institut se bavi habilitacijom i rehabilitacijom dece sa poremećajima sluha, govora, jezika, učenja i ponašanja. Na svim uzrastima. Dakle, od dece, recimo, najmlađi moj pacijent je imao 13 meseci. Danas imam pacijenta koji ima 15 meseci. I to su najzahvalniji i najbolji pacijenti, i najzahvalniji i najbolji roditelji koji u ranom periodu prepoznaju problem i u ranom periodu kreću da rade sa decom. Najteže su varijante kada vam dođe dete sa 5-6 godina, sa komplikovanim problemima, sa multifaktorijalnim problemima koji su još kombinovani sa onim što je možda može biti deo današnje teme, a to je da i socijalno okruženje nije adekvatna podrška, porodica nije adekvatna podrška, genetska podloga je malo klimava i kad se sve ti faktori udruže, onda proces rada sa takvim detetom biva vrlo komplikovan, a ostalo je vrlo malo vremena da recimo on krenu u školu. Centar za unapređenje životnih aktivnosti je institucija u kojoj sam naučni saradnik, dakle naučna institucija preko koje realizujemo projekte kod Ministarstva za nauku. Dakle, mi se zapravo, ovo kaže eksperimentalno, pa ima mnogi koji kažu aj, taj institut, on tamo nešto eksperimentišu. Znači, nije stvar u tome. Stvar je u tome da zapravo sva ta empirijska iskustva koja mi stičemo svakog dana u radu sa decom pretočimo u novu metodologiju i u nove uspešnije načine kako deci sa bilo kojom vrstom problema možemo uspešnije i bolje i u što kraćem vremenskom roku da realizujemo. U okviru Centra za unapređenje životnih aktivnosti sam direktor zadužen za nekakve organizacione poslove i aktivnosti. Ono što je zapravo, znate, u celoj priči, pa kad se govori i kad vi razmišljate o vašoj deci, mnogo stvari ide iz onoga što kažemo genetika, onoga što smo nasledili, ali mnogo stvari ide iz socijalnog okruženja, iz porodice. Ja imam sreću da je moja porodica bila takva da bez obzira na okolnosti, znači situacija sa tim da li smo bogati ili smo siromašni, nije ništa drugačija danas nego što je bila pre nekih 30 godina. Dakle, nije stvar u tome. Stvar je u duhovnom bogatstvu svakog od nas. Jer jedino sa tim, a ne u materijalu, jer jedino sa tim možemo da idemo napred. Moja sreća je bila da su moji učitelji bili zaista fantastični. Prosto je moj put bio takav. Od toga da sam otišla u Sarajevo, do toga da sam ipak htela da se vratim u Beograd, da studiram medicinu, nažalost nisam uspela da upišem prijemni.
Međutim, kažu, ako promašiš centar, ako pogodiš centar, promašio si sve ostalo. A Boga mi ono ostalo je pozamašno parče. Ja sam imala sreću da promašim centar, a da sam vrlo dobro celu stvar uspela da nekako realizujem na defektološkom fakultetu i da već u četvrtoj godini studija, kad su moje kolege još uvijek bile nad knjigom, ja knjigu kombinujem sa odlaskom u institut i počinjem da volontiram. Dakle, počinjem već, što bi rekli na uzrast, pa i da nisam završila fakultet, posmatram tu malu decu, pokušavam da radim sa njima. Znate, ja nikad neću zaboraviti prvih sat vremena sa prvim pacijentom. Meni je to bilo kao ceo dan. Ja nisam znala ima li više kraja tome. Do toga da u ovom trenutku taj tretman prođe kao igra. Jer suština tretmana koju ja vodim sa decom jeste u tome da ja u radu sa njima, ja aktiviram dete u sebi. I upravo zbog toga i svako od kolega koji hoće uopšte, i mislim od svih ljudi, svi ljudi koji rade sa decom, bilo koju vrstu posla, ako nemaju taj segment i ako hoće to da izvode iz nekakvog oficirskog stava i odnosa, mislim da će biti mnogo manje uspešni. Ovako će lakše pridobiti dete, lakše će ga uvući u tu začaranu igru koja u krajnjoj liniji kod mene ovde vodi do toga da se razvije govor i jezik. Jedan od velikih učitelja za koga sam imala veliku sreću i da ga upoznam, je osnivač instituta, profesor Đorđe Kostić. Institut danas pod njemu nosi ime. Od 1992. do 1995. mi smo odlazili, jako je on već bio pozamašno star, odlazili kod njega i učili novo, učili drugačije. Fakultet je jedno, fakultet je knjiga, fakultet je teorija. Svi smo, i oni koji su završili fakultete ovdje ili više škole, svi znaju da smo svi učili teoriju. Kad dođete i sednete s predeta, počete se pitati šta ja sad, kako ja svoju teoriju treba da skupim i odakle uopšte da krenem. Dakle, on je bio negde čarobnjak i neko ko me uvodio u celu priču jezika. Voleo je kako ja izgovaram glasove, znači i sa slušnim aparatom koji je nosio, obraćao pažnju na izgovor glasova. Znači, svima to danas bilo bez veze, šta sad kako izgovara glasove. Važno je kako kaže, šta kaže, nije važno kako kaže. Važno je i jedno i drugo. Posebno za nekoga ko radi sa decom, ko ima, kome je to profesija. Ali je to isto tako i onaj deo odnosa koji mi treba da gajimo prema našoj deci i prema našem predivnom srpskom jeziku. Dakle, profesor Kostić me uveo u segment, on je 49. osnovao institut pri Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Posle je to bilo je odeljenje za patologiju govora, dakle 49. lagano počeo sva istraživanja na planu patologije govora, iako je bio lingvista i fonetičar. Išao od Indije do Amerike, držao predavanje na raznu temu, razvio SAFO metodologiju, dakle metodologiju koju mi danas u institutu primenjujemo, koja je nešto drugačija u odnosu na metodologije koje su, moram priznati, ne zato što hoću da istaknem instituciju koju radim, nego što je to zaista tako, koje su nekoliko pokolja ispred nekih konzervativnih pristupa, upravo zbog toga što stalno vodimo računa o novinama koje se događaju. I te novine koje se događaju u svetu nauke, mi pokušavamo da ih pretočimo u ovaj praktični deo i time da postižemo rezultate sve bolje i bolje. Dakle, metodologija koju je profesor Kostić razvio je Kostićeva XAFA sistem, zapravo Kostićeva selektivna auditorna filtarska amplifikacija. Svi naši pacijenti rade, ovde vidite, to je moj najmlađi pacijent, tad je imala jedno 3-4 godine, počela tretman sa 13 meseci, sada je teško oštećenje sluha. Implantirana kohlearna, možda ste i čuli šta znači kohlearna implantacija, kad se umesto tog puža koji je unutar uva, umetne elektroda. U 14. godini, i one i sestre su slušno oštećene, u 14. godini implantirana, ja sam imala sreću ove godine da me pozvala i rekla, Slavice, ja sam upisala elektrotehnički fakultet. E sad pogledajte, u celom ovom krugu vi znate svu decu i onda je meni strašno žao ponekad kad čujem, moja sestra radi u prosveti, kad čujem sa čime se ona nosi u školu.
I kad onda vidim da dete koje ima normalne potencijale, koje ima dobru inteligenciju, koje ima normalnu inteligenciju, koji je opskrbljen sa svih strana, ima neku vrstu problema. Ne uspeva da realizuje svoje potencijale. Jer ne kažem da svi treba da budemo, na kraju kraja da treba završimo fakultete. Ne, mi samo treba da budemo dobri ljudi i da svoje potencijale ispunimo do onih nivoa kako nam je to Bog, priroda, univerzum, kog god to bio dao. Dakle, ovo je snimak iz 99. godine. Razvoj govora jezika. Dakle, moramo ga posmatrati, uglavnom to biva tamo, jel dete progovore. Ne, mnogo je važna ova reakcija na zvuk. Pogledajte šta je baza piramide. Reakcija na zvuk u 28. gestacionoj nedelji. Dakle, mi smo razvili u okviru instituta jednu metodologiju koja se radi u okviru GAKA i jednog i drugog, oba porodilišta u Beogradu. Znači, kod trudnica u 28. gestacionoj nedelji se pušta zvuk pored stomaka u vreme dok se radi ultrazvuk. I onda se posmatra na koji način kroz arteriju cerebri mediju kod fetusa, znači u stomaku deteta, na koji način protiče i koja je brzina protoka krvi, da li se protok krvi pod uticajem zvuka povećava, da li se smanjuje, da li ostaje isti itd. itd. Dakle, pokušavamo da još u prenatalnom periodu, prenatalnog prerođenja, vidimo da li je reakcija, da li će on čuti sutra ili neće čuti. Da li je ta reakcija dobra, da li je ima ili je nema. Ima čak razmišljanje i na temu. Kod one dece kod koje dolazi do skoka protoka krvi, da su to budući ekstroverti. Dakle, to su oni koji su komunikativni, otvoreni, centar uzbivanja, centar u okviru društva, uvek su oni nekakve šaljivdžije i nosioci aktivnosti, a ovi kod koji pod uticajem jako dolazi, pazite, pušta se zvuk 90 decibela, uopšte nije mali intenzitet, kod njega dolazi do pada, znači on kao da se uplaši, kao da dođe do smanjenja cirkulacije, da su to budući introverti. Oni tihi, oni povučeni, oni koji će uvek biti odmereni u komunikaciji, i tako dalje. Naravno, sreća je naša i lepota zemaljska upravo u tome što smo svi različiti. I vi kao roditelji, i najbolje znate, i vi kao profesori, najbolje znate, nijedno dete nije isto. Ono s čime sam se ja sretala i čemu sam bila svedok, to je da je bilo dece koje su recimo u nekim periodu kad gledamo sad u 28. gestaciona nedelja, dakle intrauterino dok je dete u stomaku majke, recimo da je bilo različitih komplikacija koje su bili u toku trudnoće, u toku porođaja. A dete je bilo sjajno i vrlo lepo napredovalo u tretmanu. Bilo je onih kod kojih se dogodila sitnica, rekli bismo, a da je klinička slika bila katastrofalna, da je tretman bio vrlo složen, da je tražio multidisciplinarnost, a to ne znači samo logoped, to znači i logoped, i psiholog, i psihoterapeut za roditelja, i neurolog, i svašta još nešto, da bismo mogli svi zajedno da pomognemo da to dete ide napred. Dakle, od reakcije na zvuk do prvog krika i njegovog razvoja, što nam je važan prvi krik? Kako se to dete oglašava? Skoro dolazi koleginica koja je bila na nekim vežbama i kaže, ona sva preplašena, nije rađala i bila je na porođaju pet trudnica. I sad sa svim iskustvom koje ima i kao terapeut i neko koji je završio fakultet, kaže, ono izgleda strašno. Odnosno, mnogo toga sam naučila. Nijedna od tih beba se nije glasala isto. Jedna je bila tiha, druga je rođena carskim rezom, jedva, toliko su je izmučili. Toliko je ona anestezija koju je mama primila, delovana na njega, da je on bio potpuno mlitav, potpuno jedva da se glasao. Znači, ništa od toga, čak ni dolazak na svet svakog od nas nije isti. I ona se u mnogo čemu i posle određuje. Dakle, prvi krik, zašto je on važan? Zato što je vezan za fiziološke potrebe, prijatno, neprijatno, to je nukleus dijaloga. Dakle, dete se na određeni način glasa.
njegovo glasanje je vezano za određenu potrebu, a njegova majka je tu da na osnovu njegovog glasanja razume kakva je ta potreba i da je zadovoljna. Gukanje koje je od rođenja do 3. i 4. meseca, odnosno kreće negde oko 2, 2,5, 4 meseca, znači to su ti prva glasanja koja se javljaju. Ona uglavnom bivaju igra. Oni nisu svesna realizacija, niti svesno glasanje. Oni dolaze kao igra govornih organa u periodu dok je dete budno, on pomera svoje govorne organe i slučajno nastane nešto. Slučajno nastane neka kombinacija. Da bi iz gukanja došao do brbljanja, koje nam je takođe važno, to je ono baba, baba, mama, mama, kad se stalno čuje, i to je divna igra i to je strašno važna faza, jer recimo u fazi deca koji imaju oštećenje sluha počinju da brbljaju. I onda to biva vrlo, to je recimo vrlo važan diferencijalno dijagnostički parametar za nas. On kreće da brblja, ali pošto ne dolazi do autofeedbacka, znači on počinje sad da se glasa, ali ne čuje sebe, brbljanje se gubi. I on umjesto da ulazi u veliku produkciju, dakle da biva to sve bogatije i bogatije, bablinga nema progovaranja, i onda je najgora situacija koja može da se dogodi da se kaže čekajte, ma nije to ništa, vi majko preterujete, sačekajte 3, a onda u 3 nemojte, sačekajte u 5, mislim, čast pedijatrima, možda ih ovde ima, možda ih i nema, ima, da, ali, znači, to nije, jednostavno, verujte da mi se u savjetovalištu, pošto procedura prijema kod nas, ulazak u savjetovalište na tim, gde tim observira dete, veliki broj majki, odnosno, i vidjet ćete posle prikazovano, ko nam najčešće upućuje decu kod nas, znači, nije pedijatar. Jako pedijatar prvo dobija, kad dođe dete iz porodilišta, donosi otpusnu listu iz porodilišta do pedijatra, pedijatar vodi dalje proceduru. Znači, ja bih se u tom slučaju ponašala, svuda gde postoji sumnja, uputiti dete kanje na najnižem uzrastu. Ja sam čak i za to, i da započne tretman na najnižem uzrastu i da vidimo, za mesec, dva, tri, on će se uvesti u svoj uzrastni nivo. Kad vi dovedete dete koje ima 5 godina, a ima 10 reči, zamislite kako se osjeća, vi kažete da, mi možemo, ali nama je ostalo strašno, pa i kad dođe za 3 godine, nama je vreme koje nam je preostalo do polaska u školu, uklapanje u nekakve uzrasne norme, vrlo malo, a mi nikad ne znamo kako će dete odreagovati na taj tretman. Dalje, razvoj govora jezika 1 do 3 godine. Dakle, mi možemo da kažemo da u suštini negde oko 3. godine dete koje se normalno razvija ima razvijen funkcionalni govor i jezik, on razume, on će da odgovori na pitanja, on već uči neke stihove ili završava stihove koje ste vi započeli ili već šta. Dakle, do 3. godine skoro da ima nekih 70% svega što je neophodno. Naravno, to je konkretan nivo. Od 3. do 7. i dalje, on razvija nekakve apstraktne kategorije, uči složenije sadržaje i sve ostalo, i od 5 do 7 godina, znači malo pre bilo je pitanje u vezi izgovora glasova. Mi kažemo ovako, izgovor glasova mora da bude završen sa 5,5 godina. Ne da započne tretman sa 5,5 godina, sa 5,5 godina po nekakvoj normativnoj skali on mora imati R i L. Ako kažemo da nam je R najčešće, nam ostaje kao najproblematičnije, dakle u 5. godini sa aspekta artikulacije to moramo da zatvorimo. Neću da govorim o tome kakav treba da bude rečnik, kakva treba da bude rečenica, kako treba da bude poznavanje, naravno nepoznavanje u onom smislu sad profesori srpskog ovde, nego kakva je gramatika, upotreba priloga, upotreba predloga i tako dalje. Znači to sve mora biti zatvoreno da biste vi, učitelji, dobili dete sa kojim možete bez bilo kakvih problema da nastavite da radite dalje. Ako se bilo šta dogodi ovde, gledamo šta ćemo dalje. Znači, kad gledamo psihofiziološki razvoj deteta, možemo gledati 3 nivoa. Znači, senzomotorni, to je kako se razvije njegova senzorika, vidi, čuje i tako dalje, kakva je njegova motorika. Razvoj govora i jezika i ono što je vrlo važno, socioemocionalni razvoj.
Mi imamo decu koja možda jesu dobra na planu govora jezika, ali su nam problematična na ovom socioemocionalnom planu. I oni su stalno, imate stalno problem sa tim da ga pokrenete, da ga uključite, da on, znači stalno mora da ide podsticaj s polja, da bi sve ono što su stvarni njegovi potencijali zaista bilo pokazano. Ono što ja posebno hoću da prenesem. I čime sam danas, ako takvih ovde ima, zapravo najsrećnija, to je svi oni koji nemaju decu. Oni su danas ovde najdragoceni slušalci. Zašto? Zato što moramo da shvatimo da iako se uglavnom ne sećamo svega onoga što je bilo, niti pre napada, niti na rođenju, niti do treće godine, sva ta događanja su nas prvenstveno odredila za sve ono što ide dalje. Znači, u našoj podsvesti su zapamćena sva iskustva iz prve tri godine života i na temelju njih se formiraju nesvesni mehanizmi funkcionisanja i odnosa sa svetom koje koristimo celog života. I upravo to je ono što važi, evo Milica me gleda, što važi za dalje. Ono što se stvori, ja to uvek govorim roditeljima male dece koje dolaze, koji imaju sreću da se jave i da traže savet. Da ih pitam, recimo, vi imate situacije da vi ne znate ko je dete, a ko je roditelj u kabinetu. Ne zna da postavi ogradu. Ne zna da postavi granicu elementarnu. Pazite, nije to pitanje autoritarnosti. To je pitanje reda. Zna se ko je roditelj, zna se ko je dete. I kad vi postavite, recimo, dakle, edukovani roditelj, konkretan primer, majka završila na doktorskim studijama, ne znam, iz nekih jezika, baka učiteljica, i ja kažem baki, on se baca 18 meseci, krenete u interakciju sa njim bilo koje vrste, ili da date ili da uzmete, on se baca glavom nazad, ne gleda šta je nazad, imao je šavova, ne znam nija koliko pozadnje. Ja kažem baki, dobro, šta vi sad, kako vi mislite uopšte, sad ja pokušam da im objasnim, morate da pravite nekakve ogradice, ne sme da bude sve dozvoljeno, treba ovo, kako ste vi mislili sve to da me objasne? Pa znate, ja sam mislila kad on poraste, pa on onda da me razume, pa ću ja onda to njemu dobiti. E, od toga nema ništa. Vrlo interesantno, možete pogledati, evo ovde je gospodin Tomislav Kuljiš, vrlo interesantan psihoterapeut iz Zagreba, koji govori upravo o ranom roditeljstvu. Šta on zapravo kaže? Dakle, rani period, treća, četvrta godina, ti uticaji su najvažniji. Svi uticaji koji idu kasnije su sve manji i manji. Naravno, mi dalje utičemo da na dete, ali o podloga koju smo stvorili do treće, četvrte godine, i ja to dobro vidim po pacijentima koji su kod nas u institutu, podloga koju smo stvorili do treće, četvrte godine je kamen temeljac za sve ono što će se dalje događati. Tako da oni koji su iz vrtića ovde, koji imaju malu decu, oni koji planiraju decu eventualno, dakle, Kuljiš kaže, iskustvo u prvim godinama života oblikuje dete za celi život. Koji period? Prenatalni. Mi mislimo ništa, majka trudna i to je sad to. A koliko uticaja koji se događaju, emocija koje se razmenjuju, emocija u okviru uže porodice, emocija u okviru šire porodice. Je li dete željeno? Da li dete nije željeno? Da li je snajka željena? Da li snajka nije željena? Njen hormonski i nervni sistem sve to dobro zna. Da li priznaje ili ne priznaje? Uopšte nije važno. Ali to dete koje je unutra, ono sve osjeća. Na koji način? Zato što je, znači, nervni sistem, hormonalni sistem, imunološki sistem majke, prima informacije, počinje da reaguje, dete preko placente kojom je vezano, sve te informacije prima. Ja imam opet veliku sreću da sam u poslednjih 5-6 godina, odnosno da smo mi iz instituta radili sa psihologom koji je prenatalni psiholog.
gospođa Olga Bujoni koja je iz Atine i koja otprilike jednom godišnje dolazi kod nas i drži seminare upravo na tu temu. Dakle, ništa što se događa pre rođenja nije beznačajno. Šta više, nije beznačajno da li ste dete rodili carskim rezom ili niste. Nije sve jedno da li je taj carski rez bio hitan ili je bio nameran. Znači, imate sad situacije da se carski rezovi dogovaraju. Da znaju svi šta rade, da znaju svi kakve to posledice nose, nikad ne bi pristali na to da odu da kažu ja hoću da idem na carski rez jer je meni tako lakše, dete će biti bezbednije, a mene ništa neće boleti. Dakle, priroda je napravila nešto, profesor Brickman, koji je takođe saradnik instituta ginekologije, priroda je napravila proces, žene su se ranije porađale u polju. I proces je bio, pretpostavljamo, onakav kakav treba da bude. Trajao je koliko treba da bude, trajao je 3 dana. Ali zato što je hormonski sistem za ta 3 dana je dolazio do nivoa da ona može da rodi u tom polutransu koji više nije bol kakav vi trpite zato što ste indukovani. Svaka je na rođenje, kad je krenuo porođaj, odnosno pre, krepu kao je vodenjak, svi su primili indukciju. Šta znači indukcija? Ajdemo što brže. Jer nas čeka ne znam koliko porođaja ovom u sali. Dakle, sve su to na neki način i deca su, iako im to nije bilo namenjeno vreme za porođaj, oni imaju, to je prirodan ciklus, on je trebao da se rodi za 3 dana, na primer, mi smo dali indukciju, koliko je to, to je pedijatar, koliko je to značajno sa aspekta sazrevanja, nervnog sistema, svih sistema, 3 dana, 5 dana, sa aspekta našeg nije ništa, ali sa njegovog aspekta je strašno važno. I naravno, evo ga prenatalni i evo ga rani razvoj između 3. i 4. godine. Dakle, oni koji su u vrtiću imaju mogućnost da zaista izvrše snažan i dobar uticaj u tom periodu. Kako je moguće da mi zapravo u tom ovom prenatalnom periodu je tako veliki uticaj na bebu? Istraživanje govore da dete od 7. meseca u 7. mesecu u utrobi majke, dakle prenatalno, razlikuje šum vode od žamora ljudi. Razlikuje mamin govor od govora nepoznatih ljudi. Poznat tekst od nepoznatog, maternji jezik od stranog. Kako smo do ovoga došli? Opet su istraživanja vršena kod nas, naravno eksperimentalne mame su bile koleginice. Koje su recimo u toku ova poslednja 2 meseca trudnoće, odnosno 7., 8., 9., upravo slušale, čitale neke tekstove, na primer kontinuirano, čitale i strane tekstove ili ih nisu čitale, kako god, i onda smo uradili, 15. dana po rođenju smo uradili EEG tom detetu. Dakle, urađen EEG, onda smo ga stavili u isti zadatak. Opet je govorila mama, pa je govorio tata, pa smo čitali na stranom jeziku i videli kako pojedine zone nervnog sistema reaguju. Prema tome, on vrlo rano već ima informaciju o tome šta se događa napolju. Što nam je sluh važan? Organ sluha je pramozak i 90% energije koja je neophodna mozgu da se razvija, dolazi upravo iz sluha. On se razvio iz organa sluha tokom 1 miliona godina i zahvaljujući uvu on postaje sve prefinjeniji i komplikovaniji u svom sastavu. Ovo je tomatis, on čak ima i neke svoje škole koje su vrlo interesantne i čak izvesne generatore zvuka, različite vrste koji služe ne samo u svrhu podsticaja razvoja govora i tako dalje, nego recimo za lečenje depresija, neuroza, psihoza i svih ostalih. Dakle, kombinacijom različitih zvukova. Zašto nam je jezik važan? Zašto nam je način komunikacije jednih između drugih, nas i dece, važan? Japanski istraživač je posmatrao na koji način voda u čaši kristalizira pod uticajem ovakvih ili onakvih reči. Pogledajte kako izgleda hvala, a pogledajte kako izgleda budala. Kad kažemo drugom budala, pošto je organizam
naš ima 75% vode, odnosno ljudski organizam ima 75% vode. Ovim budalom mi smo direktno ugrozili sebe, ali smo ugrozili i ono preko puta nas. Znači, zašto je polajti ta fina komunikacija? Zašto nam je klasična muzika važna? Zašto heavy, pogledajte kako izgleda heavy metal muzika, pogledajte kako izgleda voda pod, kad se kaže demo, zar ne izgleda bez veze u odnosu na sve ovo ostalo. Dakle, nije uticaj jezika je zaista božanska stvar i mi zaista imamo božanski alat u rukama, ali se mnogo bahato ponašamo. I ovde su isto, energizacija vode. Šta to zapravo znači? Zamislite da držite sad vodu ovde i svađate se sa nečim i posle toga uzmete, popijete tu vodu. Razmislite o tome sledeći put kad budete pili vodu. Dakle, u ranom periodu, šta nama, šta roditeljima biva važno, svim ljudima okolo? Zašto govori jezik bivaju zaboravljeni? Oni sad gleda, aha, on se podigao, sad puže, sad se diže na noge, sad stoji, gledamo, on raste. Kako se razvija? Šta se događa inside? Dakle, unutra je takođe veoma važno. Znači, ako je stimulacija dobra, mi ćemo kasnije videti dobre rezultate toga. Ali, nažalost, u tom trenutku ne možemo da predvidimo. Mi samo kasnije, ako nešto nismo dobro uradili, možemo da vidimo posledice. Jer sve vreme mi zapravo utičemo i na nervni, i na endokrini, i na imunološki sistem samog deteta. Ovde ću samo kratko. Znači, od uzrocima poremeća sluha, govora, jezika i ponašanja delimo ih na biološke i sredinske. U biološke spadaju prenatalni, dakle oni prerođenja, pa vi sad možete da pogledate da li je nešto kad ste vi imali vašu decu ili znate nekoga. Dakle, prenatalni, perinatalni, oni koji su delovali u toku samog porođaja, pogledajte koliko je postnatalni, dakle oni koji su delovali u ranom periodu posle rođenja, i evo i ovi sredinski. Mi na ove sredinske, ako ništa drugo, mi ne možemo možda da utičemo na ove biološke i prenatalne. Dakle, recimo, postoji neka genetska predispozicija. Ili, majka je preležala rubeolu, ne zna da je preležala, na primjer. Mi sve kasnije shvatimo da je majka, aha, jeste bio neki mali osip u trećem, četvrtom mesecu i onda shvatimo da dete ima oštećen sluh. I neka blaga temperatura, dakle, nije ništa strašno bilo. Vaginalne infekcije, toksoplazmoza, kronična oboljenja, RH inkompatibilija, to je ono različite, različiti RH faktori majke i deteta. Korišćenje ototoksičnih lekova majke u trudnoći, trovanje majke, hipoksija ploda. Znači, ima situacija kada se već rano može vidjeti da dete kaže pati još dok je u stomaku majke i onda kažu idemo na raniji porođaj. Ne čeka se 39. nedelja, nego se porođaj uradi u 36. ili ranije od onoga što treba. Perinatalni, dakle zbog nekih faktora, dete se zaglavilo u porođajnom kanalu, ne ide, nešto se događa, krenulo, stalo, majka se ne otvara adekvatno, asfiksija novorođenčeta. I od ovih ovde faktora zavisi, vi sad možete da se sedite, koju je ocenu dete na rođenju dobilo. Ocena može da bude od 0 do 10. Ali, ponekad mi imamo situacije svi 10, 10, 10, 10, 9, 10, 9, a kliničke slike katastrofa. Znači, nije. Sve je bilo u redu i pre toga i na samom porođaju, nešto se dogodilo posle toga. Niska telesna težina, prevremeni porođaj, ocena na rođenju ispod 9. Ja bih rekla ispod 6. Znači, tamo gde postoje neke vrste asfiksija, gde dete ili mu je koža bila plava, ili nije dobro disalo, ili. Dakle, negde u tom segmentu. Postnatalni upale uva. Obratite pažnju na te upale uva. Svima biva nije važno, nema veze. Međutim, one su strašno važne. U periodu dok dete ima upalu uva, on u određenom segmentu ne čuje nekih 20, 30, 40 decibela u određenoj zoni tog audiograma, kako ga mi zovemo. Sa aspekta nas odraslih opet, nema veze. Šta ima veze? 20, 30 decibela, to nije ništa. Ali sa aspekta deteta koji uči govor, 30-40 decibela je strašno važno.
jer on tek progovara, on sluša modele, on te modele treba da imitira, on treba da diferencira, odnosno treba da razlikuje, treba da ih ugrađuje u svoje, u svoje, da tako kažem, ekspresivne obrasce, a ne uspeva. I ono što je najgore, vi imate decu kojima se upale u oko navijaju, jedna upala, pa onda lečite medikamentozno, pa tamo napravite kontrolu, ona je došla i druga upala i treća. Moje iskustvo je uvek bilo da ako imate dve, tri upale koje se ponavljaju, ugradnja aeracionih cevčica, evo doktorka je ovde, ugradnja tih cevčica u bubnu oku, dakle izvući dete u fazi dok razvija govor. Iz toga da stalno bude u nižem pragu. Stave se cevčice, one stoje 2, 3, 4, 5, 6 meseci, ispadnu, može se ponoviti ponovo upala. Mislim, deca su različita, prosto nikad ne znate kako će odreagovati. U svakom slučaju, presam za to da se ide na ovaj insertaciju aeracionih cevčica, nego da se ponavlja medikamentozna terapija u nedogled. Jer onda to znači da ono ne čuje jedno 4, 5, 6, 7 meseci i onda vi tražite da on pravilno izgovara glasove. Ne može pravilno da ih izgovara ili ih ne čuje pravilno. To nije oštećenje sluha u klasičnom smislu, ovo je jedno konduktivno koje je prolazno, ali ostavlja nekakve svoje tragove. Uvećan treći krajnik, febrilne konvulzije, encefalitis, meningitis, o tome neću ni da govorim šta više, ototoksični lekovi i vakcine, različiti senzomotorni poremećaj i povrede glave. Postavlja se pitanje vakcina, svi ste čuli za vakcine. Možemo i o tome da prozborimo koju. Pretpostavljam da se svi svoje deci dali vakcine. Ja pacijentima koji su u institutu, koji imaju, pošto mi radimo i EEG kod njih, sve što je loš plasticitet centralnog nervnog sistema i nedovoljna razvijenost, mi predlažemo odlaganje i mi se prosto dogovaramo s roditeljima, mi ih odgovaramo na koji način da odu kod lekara i da mu objasne da na njega ne može biti primijenjen isti princip, ne može biti kazna 150.000, jer je dete već ledirano, dakle već postoji nekakav problem i vi ćete mu sad ubaciti antigen koji samo može da produbi problem koji kod deteta već postoji i pitanje kako će i u kom trenutku da ispliva i da nam se prikaže na kraju. Dakle, odlagat ćemo sve dotle dok se dete ne uklopi u nekakav uzrast i nivo, dok nam se ne izgube pojedini simptomi. Ne do Bog da vi imate recimo dete od 18 meseci, a veliki je broj njih, koje nije progovorilo, koje ne razume ništa, i da ga pošaljete na NMR. I koje je, recimo, ne znam, prohodalo tamo oko 15-16 mjeseca. A možda čak i da mu date MMR sa 15-16. Dakle, tu treba biti, ja nisam protiv vakcina, ali sam protiv toga da svako dete u određenom propisanom, zakonom propisanom uzrastu mora da ga primi. Mora da ga primi onda kad ono bude spremno, jer ono ima pravo na to. On to je njegovo ustavno pravo, da ga tretiramo kao nekog, on ne može da izrazi svoju slobodnu volju, a ovi će još i da kazne roditelja zato što ga on nije odveo na vakcinu. Ono što je posebno važno i na što možemo svi mi da delujemo, to je neadekvatna stimulacija, znači to su sredinski faktori. Neadekvatna stimulacija govorom, loš govorni model, nedostatak podsticaja za govornu verbalnu komunikaciju, neadekvatan socioemocionalni odnos roditelj-dete, neprilagođenost nastavnog programa u školi, ovoga pretpostavljam nema više jer sad imamo inkluzivni model, i uticaj medija. Nažalost. Znači ja bih zabranila, ja bih pre svega ukinula radiodifuznu agenciju, jer ono ničemu ne služi onome zašto je napravljeno. E zbog toga porodica mora da uzme stvari, zato porodica jeste najodgovornija. Škola jeste, vrtić jeste, ali je baza porodica. Sve ono što dete ponese, škola će samo i vrtić će samo da nadograđuju. Ali oni ne mogu da urade virtualne stvari ako dete prolazi kroz sve ove ovde, odnosno neke od ovih ovde i ne do Bog da ima nešto što dolazi iz same socijalne sredine. Pitamo se šta je važnije za realizaciju potencijala. Rekli smo, važan nam je potencijal. Nismo svi isti. Neko je brži, neko sporiji, neko pametniji, neko prodorniji, neko sigurniji u sebe itd.
Znači, da li su važni nasledni faktori, odnosno geni ili sredinski utjecaj? Dete dođe sa genima, ali ako dođe u jednu nestimulativnu sredinu, nema ništa od gena. Ne mogu da ispolje sve ono što se nosi. U nekim situacijama vi imate, može biti loš genski potencijal. I mi kažemo, pojavit će se nešto što će da otključa loše mesto. Da je dete bilo u drugoj sredini, ne bi se otključalo loše mesto i sve je bilo u najboljem redu. Znači, kad se otključa loše mesto, onda ulazimo, onda kažemo, sredinski uticaj određuje kakva će biti ekspresija gena. Dakle, dobar gen ne mora da bude suviše dobar u svojoj ekspresiji ako sredina nije takva. I loš gen ne mora biti potpuno loš. Možda mu se nešto posreći u sredinu. Kako bi razumeli čoveka i njegove probleme, potrebno je da sagledamo njegovu okolinu i iskustva koja su ga formirala. Evo, pogledajte ovde. Znači, nije stvar u tome, vi sad krenete, dete je neefikasno u nečemu. Jer na kraju krajeva mi smo efikasni. Svako od nas osjeća gde nije dobar, šta mu je problem, da li to saopštava ili ne saopštava, to je druga stvar. Ali svako ima neki svoj mali koji mu stoji. Znači, nije stvar u tome da vi sad kažete i vi sad pričate sa prijateljicom i kaže kako ne možeš to da prevladaš, pa znaš što treba da uradiš ovako, pa ovako, pa ovako. I sve to bude super, znači recepti su nam odlični, ali mi nikako da primenimo recepte, kažem, ma ja to sve znam, ali nešto ne ide. Pogledajte, pa zato što je mozak takav, sredina i gen je napravila to da depresivan mozak evo izgleda ovako, evo ga, ovog ovde. A pogledajte kakav je ovaj ovdje. Znači, treba doći od ovoga do ovoga. Treba imati takvu sredinu, ali i takav potencijal koji vučemo ranije da ne zapadnemo ovo grozno ovdje, tamo stanje, nekako baš crno izgleda. Kao roditelji se često nalazimo u situacijama kada više ne znamo kako da se postavimo prema detetu. U nemoći podležemo sa starim metodama. Dakle, to je sad ono pitanje. Šta sad uraditi sa njim? On je uradio ovu glupost i onu glupost i jednu i drugu, šta da uradimo? Dakle, suština je u tome da bi nam bilo mnogo lakše kada bismo istinski razumeli dete i pravi smisao njegovog ponašanja. Šta je potrebno da uradimo? Dakle, moramo da imamo potpun uvid u razvojni proces, sve ovo što smo prethodno, o čemu smo prethodno govorili. Kako bi nam roditeljstvo postalo lakše, spontanije i da bi sam odnos sa detetom mogao da se produbljuje što je moguće više. Šta je u tom trenutku takođe neminovno? Znači, ako počnemo da posmatramo dete, moramo da posmatramo i sebe. Moramo da posmatramo i one koji su iza nas. I ja uvek insistiram, kad sam u radu sa svojim pacijentima, na takozvanom orderu i na poštovanju reda. Dakle, gde su deca, gde su roditelji, gde su baba i deda? Svuda tamo gde imate papazijaniju. Pa baba i deda preuzmu ono, nemoj dirati dete. Dete dobro što ga dirate, što ga pritiskate. Što mu radite ovo, što mu radite ono. I onda dete, aha, evo ga, imam ja kompanjona. Ovaj će mene da izvuče. Jo, naravno. Znači, oni su, mi ih posmatramo kao nema veze, oni su kao mali, pa kao oni ništa ne razumeju. Ma oni razumeju sve. Oni prave takav program, a mi mu tome tako pomažemo zdušno, jer mi nismo načisto sa sobom. Jer da bismo razumeli dete, moramo da budemo iskreni prema sebi, moramo da budemo iskreni u partnerskim odnosima, moramo da budemo iskreni u odnosu na naše roditelje i sve ono što je bilo prethodno. Znači, jesmo oni imali kovane planove, super, sa mamom smo se sve dogovarali, tato smo negde u stranu. Da nam se ne vrati isto. Jer znate, mnoge situacije, kvantni fizičari sa kojima mi sarađujemo govore, znate šta mi radimo? Mi samo ponavljamo programe naših roditelja.
A to se zove ono od čega beži što te stiže. Kao to, toliko me nervira moja mama zbog ovoga i ovoga. Ja zbog pedantnosti, zbog ovoga. I onda kad vidite da vi u jednom trenutku radite to isto, onda se smrznete. Što znači da isto tako pokušajte u onim trenucima kad zapravo mislite da treba da napravite neku vrstu pakta i da se umilite detetu jer vam se čini lakše vam je tako. Lakše ćete prevazići problem ako napravite pakt, tipa mi ćemo ovako da se dogovorimo pa ćemo sve to lepo da rešimo i dete pristojno pa super. Odlično. A ćete, već ste izneverili stvar. Znači, nećete moći lako model da promenite, jer on zna na koju kvačicu sutra može da vas hvati. Dakle, uvidi koje sami moramo praviti nam počinju razotkrivati sliku o sebi, o svojim najbližima, o sopstvenim radnim iskustvima kojih se ne sećamo, a koja su nas odredila. Počinjemo sagledavati korene svojih ponašanja ili stanja svojih osobina koje možemo i da ne volimo. Stvarne razloge svoje velike emocionalnosti, eksplozivnosti, nesigurnosti koje se stidimo, strahova o kojima nikome ne pričamo, bolova koje potiskujemo, loše socijalne funkcionalnosti koju prikrivamo, problema u ljubavnim odnosima, vlastite egocentričnosti itd. itd. Što znači da mi moramo da drugačije sagledavamo sebe, i da se odgledavamo drugačije stvari oko sebe. Jer mi nekako ceo svet gledamo kroz sopstvene naočare. I uvek se kaže, znate, meni je uvek čudno kako neko vidi baš to. Da vidi baš to zato što je upravo on takav. On će da pljuje po tome. Ali to ne vidi, to neće da vidi svako. Prema tome, sve taj odnos prema eksternom zapravo potiče iz nas sami. Šta je zapravo cilj u radu sa našom decom? Pa pre svega da formiramo osobu bez problema, koja ima sigurnost u sebe, koja ima poverenje u život, koja ima osjećaj lične vrednosti, koja ima sposobnost dobre socijalne i emocionalne interakcije. Svaki roditelj nosi u sebi potencijal prirodnog i detetu neophodnog roditeljstva. Ali najčešće u sebi nosimo i svoje povrede i podsvesne traume koje nas sprečavaju u roditeljstvu kako je našoj deci potrebno kako bi realizovala svoj socijalno-emocionalni i intelektualni potencijal. Ponekad se i najmotivisanijim roditeljima ipak dogodi da nekad ne budu u situaciji da se samo regulišu, budu eksplozivni, budu razdražljivi, budu depresivni, budu nepovezani sa emocijama, budu neprisutni, budu puni strahova. Ali to su trenutne situacije. Važno ih je biti svestan, važno ih je ne odbacivati, važno je prihvatiti. Kad priznate da je tako, onda znate da se nosite sa njima i znate da idete napred. Kako to realizovati? Evo, pogledajte kako radi roditelj, onaj klasičan. Ja imam problem sa detetom. I šta da učinim da ono prestane da tako da se ponaša? Dakle, ovaj model treba da bude. Moje dete ima problem. Dakle, nemate vi problem sa detetom. Dete ima problem. Kako da mu pomognem da što pre sazri i razvije sposobnost nošenja sa tim problemom ili sposobnost rešavanja tog problema? Da bismo mogli ovo da uradimo, moramo da razumemo i sami sebe. Znači, opet se vraćamo na to da smo mi važni. Veza između nas i deteta, nevidljiva veza koju jako osjećamo, sa pozicije deteta, od ove veze zavisi, znači, zavisi neurološki, psihološki, emocionalni, socijalni i intelektualni razvoj. Dakle, od ove veze zavisi sve. Koncept discipline, to kako mi gledamo, vi ćete njemu nešto da skrešete, da ga povučete za ugo ili već kako, nije adekvatan za dete. On u nekim situacijama čak i ne razume što ste vi to tako radili. Juče ste mu to dozvolili, danas je dobio ćušku za to isto. U čemu je stvar? I kako god okrenete, odgovornost za kvalitet odnosa je na roditelju. Koje su osnovne potrebe deteta? Dakle, na prvom mestu je potreba za sigurnošću. I ako je ima,
Takvo dete ima stanje unutrašnjeg mira tokom celog života, sposobnost opuštanja, poverenje u život, dobro zdravlje, dobar san, normalna probava. Molim vas, obratite pažnju na ovo normalna probava. To je nebitna stvar svima, ali je strašno važno. Jer kaže se da je naš gastrointestinalni trakt centar našeg imunog sistema. Osjećaj da imam pravo da budem tu, da postojim, da dobijem i dajem, da sam dobrodošao u svet i da njemu pripada. Unutrašnji osjećaj lične vrednosti, da se dobro osjećam u sopstvenom telu, odnosno sam telesni identitet. A ako sigurnosti nema, šta se događa? Anksioznosti, nemir, osjećaj nepripadanja, to je ono i bolje da me nema, misliš, što se događa? To se događa samo meni, ne događa se nikom više. Problem sa primanjem i imanjem. Plitak i loš san, problem sa probavom, sklonost paničnim poremećajima, kompenzacija kroz gomilanje moći, novca, vlasti. Znači, nije stvar, nije njima lepo, nije njima dobro. To je problem zato što kroz novac i moć, kroz to što ja mogu da budem sad na nekoj poziciji, da ovog isteram iz sobe i da ovom kažem da on dođe, da možemo završimo posao, u tome je stvar. Znači da ja pokažem da sam moćan. Ono što mene takođe brine, posebno ono što je počelo da se pojavljuje u malim sredinama, u naše vreme, mislim onih 80-ih, 90-ih, znalo se da problem droge, problem alkohola nije problem malih sredina, kad su deca u pitanju. Ono što ja sada čujem i ono za što ja imam informaciju za ovu malu sredinu, to je upravo ovo, i evo ga, iz čega vam, znači, ako nemam sigurnost, meni je potreban spoljašnji stimulans da bih ja bio jak. Meni treba alkohol, treba mi droga, treba mi pušenje, treba se pridružim nekoj grupi navijača. Jer ako sam, treba da se pridružim nekoj stranici. Ja se izvinjam svima koji su stranici. Ali ja moram da budem deo grupe. I je to posebno u ovim uslovima, ja moram da budem deo moćne grupe. Jer ako sam deo moćne grupe, onda sam i ja moćan. I tako mi od stranke do stranke. Ako nije ova, ako je ova otišla, onda moram da priđem nekoj drugoj. Jer ja i dalje moram da sačuvam osjećaj moći. Lako izbacivanje iz psihološke i emocionalne ravnoteže. Šta kažemo? Znači, to je onaj deo nizak stepen reakcije na frustraciju. Znači, vi ne znate od čega je nastao problem. Tipa, rekli ste jednu reč, eksplozija. Ovako postavljena priča ima i nema smisla. Dakle, i tu treba imati neku vrstu mere, ali da ne ulazimo jer će nas sad to odvesti mnogo daleko. U svakom slučaju možemo reći da imamo tri vrste roditelja u ovom segmentu. Znači imamo jedne koji razumeju samo batine i za njih je samo batino rešenje. Oni ne razumeju kako to sad treba da sednu, šta treba da pričaju, o čemu treba da pričaju, kako treba da ga stimulišu, kako treba da ga usmeravaju. Drugi to razumeju, ali nedostaje ideja kako bez vikanja i fizičkih kazni. Znači kako, ako i vi objasnite i date nekakav primer, kako iz konfliktne situacije da izađu, oni će izaći. I u trećoj grupi roditelja je potrebno nešto više informacije u kritičnim situacijama, inače se dobro snalaze. Dakle, i opet sad vidimo, nije dete krivo zato što radi to i to. Znači nije ono krivo za granicu koju ne poštuje. Roditelj je nije postavio. I on samo kad je otvorena ograda, on po malo se uljče, ode on dalje. Uobičajena pitanja kod lošeg ponašanja deteta, znači kod dečje neposlušnosti, bacanja po podu, verovatno ste i vi svedoci. Sad deca uđu u prodavnicu i prvo što vidite sa 2-3 godine, to je da se bacio dole, ovaj neće da kupi, onda on vrišti. I sad se postavlja pitanje, ja uvek kažem takvom roditelju, ako vidim roditelja, a budem u situaciji da vidim roditelja mojih pacijenta, koji kad me vide od 3-4 godine, on se smrzne. Znači, pred majkom rade, ma kako? Pa mama je sve dopustila. On je mami centar sveta. Pazite, on je meni kao pacijent takođe centar sveta. Ali kad se ja pojavim, on je stao, on je uvukao mami glavu u njenu jaknu i potpuno se izgubio, sledio se kad me video. Dakle, zato što zna da ako sam rekla da nešto ne može, onda to ne može i gotovo.
I uvek postavljam pitanje, jel vidite sada ovde, vi ne možete, ne znate, on se pita šta ja da uradim sada, on ima 2-3 godine, ovako mi leži dole. Rekao, ako ne znate sada, onda se pitajte šta će da vam uradi sa 15-16 godina kad ga budete jurili tamo, ne znam, da će biti po kafani, da će biti oko droge i da će biti oko neke tuče. Dakle, morate naći, vi morate naći, vi najbolje poznajete vaše dete. Vi morate naći način na koji ćete ga izvesti toga. Hoće li to biti po guzi? Neka bude po guzi. Ali to mora biti prvog puta i kad jednom to bude bilo tako. I kad vi nećete sad da gledate, jer sad te nađe u roditelj, sad je on kao fini i on kao neće ništa, on sad neće da pravi scenu zato što je u prodavnici i gleda ga pola grada. Znači sad su to, on bi, on ludi u sebi, on kipi u sebi, ali ne čini ništa, možda ga vuče po podu, ali ne primenjuje ništa od ovih restriktivnih oblika ponašanja. Ponekad mora i to. Nije ponekad, nego kad se prvi put dogodi. Znači prvi put, ako se događa više puta, to znači da ste ušli u put bez povratka. Histerično plakanje. Roditelji se pitaju kako da disciplinujem dete, kako da ga vaspitam, kako da postanem autoritet. Opet ostaje pitanje koje roditelj sebi da to treba da postavi. Zašto se dete tako ponaša? Šta sam ja to uradio? Da li sam ja kad sam pošao od kuće napravio pravi dogovor sa njim? I rekao, slušaj, idem u prodavnicu, a vidjet ćete to po nekim modelima posla, idem u prodavnicu, danas nema čokolada, kupit ćemo neko voće. Je to okej? Okej. Dakle, imamo neku vrstu dogovora. Ako nije tako, onda će dete morati zbog toga da snosi neke posledice, vidjet ćemo kakve i koje. Niko ne voli dete kao što ga vole njegove roditelje, to je sigurno. Ali ta ljubav prema deci može dovesti do pojava suprotnih od onih koje roditelji žele. No nekad, pazite, ako on završi u onoj drogi, u onom alkoholu, u tučama i u svemu, onda to znači da je ta ljubav štetna i tragična za dete. U roditeljskoj ljubavi nužno mora biti sadržan cilj da se pomogne detetu da postane pravi čovek, sposoban za život i za napore koje život donosi. Dakle, mi moramo od samog početka biti svesni toga. Ne možemo ga u ovom trenutku, on ima 2 godine, ja znam da ovo sada radim zato što moram da imam prospekciju onoga što će biti u 15. i 16. što će biti u 20. i 25. što će biti onda kad on bude imao svoju porodicu. Dakle, moram biti vrlo samosvestan i dalekosežno gledati, da tako kažem. Vaspitanje dece nužno traži toplotu, ljubav srcem, ali traži znanje i razum. Znači, ne možete sve da radite, ja imam dete i posebno varijanta roditelja koji su imali težak život i sad se našli u situaciji da mogu da pruže sve. Onda će oni da pruže sve. I ono što možda uopšte nije neophodno u tom trenutku. Znate, ja kad vidim decu sa mobilnim telefonima u osnovnoj školi, ja se pitam kakav je telefon. Ja se pitam čemu služi taj telefon. Ja se pitam kako učitelji podnose uopšte varijantu i kako škola dozvoljava, kako škola nije napravila akciju da telefon ne može da se unese u razred. Šta je to stvar prestiža? Šta, to treba da bude touch screen? Ako jedan ima, onda moraju da imaju svi. Ja se stalno pitam, Bože, zašto smo mi postali takvi licemeri? Zašto smo postali tako grozni? Zašto gledamo ono pored sebe? Zašto ne gledamo sebe i to svoje dete? Znači, mi sami pravimo mehanizam i pravimo to što zapravo u krajnjoj liniji ne želimo da bude. I najgora varijanta koja može da nam se desi, znate, kad smo mi bili mali, onda su oni stariji govorili, Bože, kakvi smo mi bili, kakva su ova deca bila. E, sad smo mi došli u varijantu, sad i pogledajte, Bože, kako smo mi bili fini, ova deca su nikakva. A znate kako ja kažem? Kakvi su nam roditelji, deca su nam divni. Isto tako. Dakle, delimo mišljenje. Prema tome, u svim situacijama koje se događaju, molim vas, krenite od sebe. Ja opet govorim, najbolji su oni koji će biti, koji su budući roditelji, koji će iz ovoga dobiti nekakvu informaciju više. Dakle, kad krene dete u školu, zamislite tek to,
ona počinje, postaje ozbiljna, ona može biti izvor radosti i zadovoljstva, sa druge strane može biti izvor užasa koji će se početi događati. Osnovno pravilo je da se bolji uspješni rezultati mogu postići samo intenzivnim i organizovanim radom, a ne beskrajnim razgovorima. Dakle, vi sad sednete i sad vi njemu držite pridiku. To treba se raditi ovako i ovako i ovako i ovako. Teorija. Ništa drugo do teorije, isto koji mi na fakultetu. Vi slušate kao, sad ja slušam neurološki put, ovo ide ovamo, ovo ide ovamo. Kad dođe dete, više ne mislim na njegovu glavu, niti na šta, gledam kako da ga se drži na stolici. Dakle, pitanje teorije i ovoga. E, isto i sa ovim segmentom. Dakle, bolji i uspešni rezultati moguće postići samo intenzivnim, organizovanim radom, ne beskrajnim razgovorima. Rad mora da bude zajednički i školi i učitelji i roditelji. Kampanjski rad ne donosi sreću ni u jednom poslu, pa ni u školi. Činjenica da roditelji rade. Znate, ima ono, ja radim od 9 do 5 i ja ne stižem. Uopšte ne opravdavam. Posebno ako imate varijantu, on je pored škole njemu natovario još 5 vanškolskih aktivnosti. Treba da ide na sport, treba da ide na muziku, treba da ide ne znam još na šta i on još ne stiže ništa da radi sa njim. Dakle, dete mora imati dovoljno vremena za rad, pohvala, priznanje, topla reč, priznanje i za najmanji uspeh. Svi dobri veliki rezultati su posljedica sistematskog i kontinuiranog rada. Šta je ovdje važno, pokušavam sad da vidim kako nam je prolazno vreme, znači već smo sat vremena, dobro. Šta nam je zapravo u ovom segmentu saradnje roditelja sa školom važno, to je da neprestalno i dosledno dete pomažemo oko grešaka koje se eventualno javljaju. Dakle, suština je u tome da formiramo dobrog čoveka. Dokle će on stići sa svojom školom? Stići će dotle dok su njegove potencijalno. Više od toga ne možemo. Ono što nam je važno, od reči ne vredi ništa, dela su nam važna. Ne smete se bojati napora kada se radi o vašem detetu, oblikovanju vrednog, sposobnog i poslovnog čoveka i naravno ona varijanta, stalni odlazak u školu, stalna komunikacija sa učiteljem, ne samo mama, nego i tata. A vidimo i večeras ovdje, imamo više mama nego što imamo tata. Bilo bi lijepo da su i jedni i drugi tu, ali dobro, nadam se da će mame preneti tatama. Šta radimo kad govorimo o radnim navikama? Radne navike se moraju razvijati svakodnevnim radom. Moraju već na početku školovanja sticati te radne navike. Dakle, sve što budemo uradili kad se radnih navika tiče u ranom uzrastu, imat ćemo manje problema kad dete bude bilo starije. Kako je organizovano vreme? Dakle, učenje je vrlo ozbiljan rad koji zahtjeva veliki fizički, psihički i voljni napor. Izvinite, nije ni meni, ja sam kad sam morala da sedem da učim, zar opet moram, ali znam da moram. Znači, to je sad pitanje volje i rešenosti da vi to uradite. Dakle, upravo to na neki način, znači ta potreba za radom, mora biti u najranijem uzrastu preneta na dete. Ono što se danas događa, čega smo mi nekako bili pošteđeni, to je da imamo televiziju, da imamo kompjuter, da imamo telefon. Što se igre tiče, ja sam uvek za to, ako treba da se igra, neka se igra. Što se tiče kompjutera i televizije, što se tiče televizije koja je po ceo dan upaljena, znači to je katastrofalno. Verujte, danas najteže dijagnoze idu upravo zbog toga što su deca u najranijem uzrastu bila pod uticajem kontinuirano televizije, crtanih filmova koji su bili na engleskom jeziku i kompjutera isto tako. Znate, vam roditelj kaže, on ništa ne govori, ali znate, on zna da izađe na internet. I na čemu to služi, izvinite, i sad je to sad, njemu je sad to važno. Ne znam, ne govori srpski, ali koristi neke engleske reči. Imate i to. Ne koristi ni jednu srpsku reč, koristi i to perfektnim akcentom engleskim, on izgovori neku reč koju je recimo uhvatio sa televizije. Ovo je strašno. U ovim uslovima sada,
Znači, manje sredine opet, u uslovima realitija, u uslovima ovakvog šunda koji se kreće okolo, televizor treba iščupati iz zida i on ne postoji. Što se tiče računara za mlađu decu, ako se koristi računar, onda je to 20 minuta do pola sata. Znači, ne može on biti na računaru nekontrolisano vreme. Što se tiče čak i odraslih ovih, ajde da kažem, 5. do 8. razred, i oni isto mogu da izađu na internet ako treba da reše neki zadatak. Ima smisla u tome, ne kažem ja da nema. Ali besciljna stvar, tipa Facebook i ostalo, Facebook sa drugaricom koja je 3 ćoška iza, umjesto da izađu i da trče po parku i da idu da šetaju pored reke, oni su na Facebooku, sede u kući u zagušljivoj prostoriji itd. itd. Dakle, to su upravo te slike gde, šta se kod najmlađe dece događa? Znači, vi imate direktan uticaj na moždane ritmove, molim vas. Znači, nisu crtani filmovi tipa Teletubbies, bez veze napravljeni. Boje koje se koriste, muzika koja se koriste, znači zvučni stimulusi koji se koriste su napravljeni tako da taj mali neorganizovani mozak, onaj koji je primio, a nije možda trebao da primi MMR u 15. mesecu. Znači da mali neorganizovani mozak uvuku novu mašineriju potpuno i on je potpuno u drugom svetu. To je autistično dete. I vi onda potrošite godine. Čim isključe televizor, čim isključe kompjuter, on već počinje malo da se menja. Ali nije sve jedno da li vam je takvo dete došlo sa 2 godine ili vam je došlo sa 4 godine, a prethodno bilo sve vreme. Pazite, evo daću vam samo primjer dečaka koji kod mene ima 15 meseci. Bila su dovoljna samo 3 meseca. Mama je počela da radi, dete koje sa 12 meseci brbljalo, sve je bilo okej, dobar kontakt. Znači, važna je ta interakcija, emocionalni odnos, kontakt oči u oči. Došla je zima, znači to se sve sada događa, došla je zima, dete je ostalo sa babom, a mama je otkrenula da radi. Pošto je zima, baba stara, ne može da izvede dete napolje, ostavila je ga u kući. Baba kuva, televizor radi, crtani film i sve je. Dakle, idealni uslovi, super. Sa aspekta, neko bi rekao, dakle, dete obezbeđeno. Mama je primetila da je dete samo odjednom počelo da se gubi. Nema kontakta oči u oči, nema interakcije, nema brbljanja, znači njegov babbling se izgubio i progovaranje. Kako progovaranje? On sad ima 15, on ni jednu jedinu reč nema, on ništa ne razume, pri tome dete koje je rođeno iz carskog reza. Njegove ruke su potpuno neupotrebljive. Znači on uopšte, on ništa sa njima ne ume da izvede, on ako uzme ovo, on će umjesto da ga stavi ovde, ovako raditi i on to završava negde pozadi. Dakle, onaj senzomotorni razvoj, znači nije u pitanju samo razvoj govora i jezika, senzomotorni loš, govor i jezik loš, socioemocionalni loš. Kod deteta od 15 meseci. I oni imaju sreću, za nedelju dana stvar se kod uticaja stimulacije promenila. Dete je već postalo drugačije. Ni mama ne može da veruje da je to tako. Hoću da vam kažem da prosto, što se toga tiče, uvedite restrikcije onako kako znate i umete, odnosno nastavnici, odnosno učitelji i vaspitači, delujte na roditelje na vašim tim sastancima koji imaju, ja mislim da su ovde realiti najstrašnija stvar i da su oni na celodnevno na repertuaru i da je to, da oni više znaju šta se tamo događa nego što znaju šta se događa u sopstvenoj porodici. A to je isto važno pitanje. Znači, ne može dete u porodici živeti, a da ne zna šta se događa sa aspekta nekakvih planova, nekakvih dogovora za sutrašnji dan, njegovog učestvovanja u tim aktivnostima koji će biti u okviru porodice itd. itd. Neću da idem na ove segmente koji su vama potpuno jasni. Dakle, postoji nekakav red i nešto što se mora činiti. Ustajanje, televizija, najatraktivnije i najčešći neprijatelj pravovremenog odlaženja dece na spavanje, a ono mora biti kako bi taj razvoj tekao normalno. I ako kažete da ide u krevet u 9, ide u 9, ni sekunde pre, ni sekunde posle. Može biti kad vi sad ima nešto, tamo nekakav izlazak, pa ćete se kasno vratiti, pa ćete svi kasno leći. Međutim, ako je dogovor i ako je to određeno vreme, onda se toga striktno mora pridržavati. Pisanje domaćih zadataka, isto tako, nema veze, to ćemo kad sve obavimo, pa ćemo to na kraju.
mora biti navika. Prvo ćemo to da uradimo, pa će onda da bude sve ostalo. Da, i varijanta nije svaka pomoć prava pomoć. I vi sami znate, imate roditelje koji će da uradi domaći zadatak, koja će detetu da pomogne, ne da pomogne, izvinite, da uradi zadatak za njega, da nacrta za njega, da iskroji za njega, da ispleše za njega i sve ostalo, misleći on će da dobije ocenu. I on će da dobije ocenu. A šta će biti sutra kad ode u drugi grad, u drugo mesto, kad ne bude bilo mame i tate i nema ko da ispleše i nema ko da uradi, neće biti ništa. Prema tome, znači, on, sad roditelj kreće od toga da opravda sebe zašto on to čini. Težak je zadatak, moje dete ne može, ja želim da on bude uspešan, ali umjesto da mu da i da radi sa njim, tri sata, propala stvar, idemo ponovo, šta treba da reže sa onom testericom za tehničko? Idemo da režemo, zajedno režemo ja i ti, propala jedna daščica, baci, idemo na sljedeću, znači izrezat ćemo onda kad ti budeš uspeo sam to da uradiš. Do druge nema. Ja moram da vam prenesem opet moje iskustvo iz škole, bile one lulice. Ja ne znam da li sad u školi učitelji uopšte prolaze u pripremnom ovoj, prolazi se lulice i sad ba, učitelj Branislav, dobili mi lulice da pišemo. Ceo breg, jer je naš tri drugarice bilo u Pavu gore na bregu, niko ne može da izvede lulice. Svi plaču, mame se deru, kako ne može, što je tako jednostavno, ali tako treba samo napraviti pokret iz lakta, malo iz, malo iz ručnog zgloba i sve je rešeno. Svi plačemo, svima nam je teško. Ja sutradan neću da idem u školu. Znači, došlo je jutro, ja nisam upisala stranu mojih lulica. Ja ne mogu da idem u školu dok ja to ne rešim. I onda sad tata, koji nikad nije učio sa nama, nije, on sad ne zna šta će da radi, sad dođe pre škole i pokaže meni, tako da sam ja lulicu izvela. 1, 2, 3, 4. Lepo smislio. Dakle, to je onaj deo. Možda jedan roditelj ne može da nađe rešenje, ali se zato uključi drugi. Pri tome, moram priznati, moji roditelji nisu edukovani, niti pedagoški najmanje, niti u smislu sad neke škole koje su imali. Ali to je taj segment prirodnog osjećaja za to šta vašem detetu treba. On je shvatio da sam ja potpuno polomljena i da je mene stid da ja odem bez rešenog zadatka. Dakle, u takvim situacijama, kad vi vidite, ma kao nema veze, sad ćete vi da kažete detetu. Ako je njemu stalo, nemojte to prenebregnuti nikako. Evo, to su sad sve te važne varijante. Ovo je sad na primjeru pisanja sastava. Znači, sedi, pomozi mu da napiše sastav. Ako nije uradio, dakle, nisi dobro uradio, idemo iz početka, ajmo da napravimo koncept, ajde sad uradi. Kad jednom bude napravio predstavu o tome kako će to da uradi, verujte, nikad više neće zaboraviti. Ako se bude uradilo pravovremeno. Ako ne bude, onda ćete pisati sastave sve do 8. razreda. Vreme pisanja domaćih zadataka, to nam je sve jasno, na kraju dana, opet, jel tako, treba nam odmora, mi moramo sve i vrlo smo umorni, a mi sad moramo da uradimo sve ono što nam je ostalo da nismo za sutra uradili, iako samo treba da pripremimo odeću i knjige da bismo krenuli u školu. Što se ocena tiče, naravno, u oceni su sadržane sposobnosti i mogućnosti deteta, ali roditeljska nastojanja. O ocenama treba razgovarati sa detetom otvoreno i mirno. I ono što je vrlo važno, treba čuti šta dete kaže. Setite se da li, znači u toj varijanti, samo imamo pridiku, samo imamo priču, dete uglavnom ćuti, amino je dobro i verovatno on u svojoj glavi, ko zna šta misli. Ali ne kaže, dakle pustite ga i da kaže. Sa druge strane, što se tiče rasterećivanja deteta i što se tiče ovih vanškolskih aktivnosti, tek to biva. Ja mogu samo da govorim o Beogradu. Ja znam i prijatelje gde vidim dete koje je potpuno slomljeno. On sedi uveče u 6 i on kuka, ja sam umoran, ja sam ustao jutros u 6, ja sam bio u školi, posle sam išao u kolibre, a onda sam išao na klavir, a onda sam išao na plivanje. Ja pitam, šta mi radi tom detetu? On ih moli da ga vode kući, on ne može da sedi, kakav rođendan, džaba ti se bilo, samo ide da se odmaram. Pri tome,
jedan je odnos prema njemu, a drugi je odnos prema drugih dvoje dece. I nije da on to neće znati. Znači, to ja vidim iz perspektive nekoga koji jasno posmatra situaciju i jasno vidite kako su podeljeni, kako je drugačiji odnos roditelja. Ovaj je valjda koji je prvi, pa valjda mora sve. Ovi ostali dvoje su maze, pa kao oni ne moraju ništa. Ne znam šta je. U svakom slučaju, možda vi nađete odgovor na to. Prema tome, nisu sva deca ista, niti su jednake njihove mogućnosti. Naravno, svi mi želimo za našu decu najviše. Ali, sa jedne strane želje, a sa druge mogućnosti, možda ćemo, u svakom slučaju treba voditi računa o organizaciji radnog dana deteta i tako dalje, posticati na aktivnosti koje će upružiti radost. Dakle, ako želi da ide na to, neka ide. Ne mora na to da ide po svaku cenu zato što je to trend i zato što sad pojavilo i zato što su sad svi tamo krenuli. I ovaj deo priredbi, znači naravno da tamo gde je dete, moramo biti i mi. Bilo šta da se događa, ako je on na sceni, jer je to najlepši deo, on svi može sada da bude puna, a će on uvijek tražiti samo svog roditelja i to će biti u prepunoj sali aplauza, on će čuti pljesak koji je od njegovog roditelja i vidjeti te oči, to je ono što je strašno važno. Šta nam je još važno kod deteta? Znači, usmerenost na rad, urednost, snaga primjera, prijateljsko ogovaranje, večno dečije pitanje zašto, treba znati reći ne, govoriti i slušati, neke ćemo proći. Znači, molim vas, sitna pomoć u svakodnevnim aktivnostima. Ja to ne vidim kod dece, nažalost. Decu, ja sad vidim dete koje ne ume da se raspredi, koje ne ume da se obuče, on treba da se obuče, ima 4 godine, majka priskače, ona ga oblači, ona mu stavlja ranac na leđa, ona radi sve, on ništa. Kad krenete iz kuće, neka uzme svoju malu kanticu sa džubretom, odnosno malu kesicu sa džubretom, neka ode, neka baci. Ako ima aktivnost sa tatom u čišćenju bašte, u bilo čemu, neka skuplja brančice, neka nešto radi. Dakle, šta je važno? Ne rad kao rad, to što ćete vi sad njega opteretiti i to što će sad on, nego učestvovanje aktivnosti sa vama i učestvovanje u tome, on je važan u tome, on sa tatom nešto radi. I time će on sutra, kad on to bude trebao da radi, naravno, početi sam da radi, njemu će se to podrazumevati, jer je preuzeo model. Program je prešao adekvatno. Dakle, pomoć u svakodnevnim aktivnostima, smislite ih vi sami. Jer nije stvar u tome da vi sad kao, pa ja neću da mučim dete. Znači, on je dete, ja sam se mučio i sad on ne mora da se muči. Ne. Kako formirati naviku da svako u kući preuzme svoj deo posla, doslednost je veoma bitna, tražiti od deteta da svaki dan pospremi ono što je ostavio. Dakle, uporno svaki dan insistirati na tome, na urednosti. On ima svoj prostor gde uči. Niste vi odgovorni da pospremate njegov ćošak sa knjigama, sa ko zna čime, možda i odećom koju je na to nabacao ili ne znam, sobom koju ne znam kako. A? Ne, nije on, jel? Dakle, nađite modus. On to mora uraditi sam. To je njegov prostor, on je za njega zadužen, kao što ste vi zadužene za ostali deo kuće. Ali, ono što je takođe važno, uporno svaki dan, ne u besu i afektu, nego uporno i mirno. Šta nam je važno? Snaga primera. Najvažnija stvar, ja mislim, to je onaj deo, da roditelj, pored toga što samo pričamo, dete to mora da vidi. Znači, ne možemo da pričamo, jedno da pričamo, a drugo da radimo. Nama se čini, ma nema veze, on je tamo u ćošku ili u drugoj sobi, ne gleda on šta mi to radimo, ili šta mi to pričamo. Dakle, ako mu samo govorite, a i sami to ne činite, nećete uspjeti. Jer najgore je ako vi sad držite pridiku, a vlastitim ponašanjem demantujete ono na što ste držali pridiku. Vi govorite kako treba sve da bude uredno, lepo, u njegovoj sobi itd., a vaša soba potpuno neuredna, na primjer. I znate što je interesantno? Ja sad recimo iz kruga svojih prijatelja vidim da sadašnja deca vrlo lepo to znaju da vrate roditeljima, da kažu o čemu govoriš, kako je tvoje mesto. Stvarno vam kažem, mi to nismo znali, ja bar nisam. Prijateljsko ogovaranje. Deca slušaju, razmišljaju i pamte.
To je onaj deo, vi sa mužem, ču, onaj tamo naš prijatelj je ovakav, onakav, lenj, la, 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 i kao dete ne čuje. Ovaj sve sluša. Sutradan ti pored istoka prolazite, dobar dan, kako se, šta ima novo, i sad dete u čudu gleda. Ne znam šta je, šta, kako da razmišlja o ovome? Da li onome, kako su tata i mama sinoć pričali, i ovome da je ovo data, da, tako fino, ovo je sad ispade prijatelj. Dakle, moramo biti dosledni, moramo imati u vidu da je dete, da dete, mislim, dete, kad kažemo dete, onda mi mislimo dete i on je sad kao mali, on je sad kao ništa ne razume. Dakle, sluša, razmišlja i pamti i stvara svoj sud i odnos prema svetu, drugim roditeljima i prema sebi, ali i prema roditeljima. Mnogo pitanja, nemojte da vam bude teško da date odgovore na njih. Varijanta sada, vi sad imate ono, on hoće i hoće, on hoće da mu vi sad kupite taj touchscreen. Imaju svi, mora da ima i on. I recimo, ja imam koleginicu, njena ćerka je sad treći razred. I ona je, ona je njoj rekla, ova sad kuka, svi u razredu imaju mobilni telefon. I ova kuka, ali svi mama imaju telefon. Ona je rekla, dobit ćeš telefon kad budeš imala 14 godina. Verujem. Ja ne znam, jel vi znate nekog iz okruženja koji se tako ponaša? Je znate? Odlično. Ne, zato što ne mogu da vam kažem da je tako u Beogradu. Ja sve vidim kako to izgleda tamo. Ja samo ne želim i meni je lepo da to čujem. Znači, ono što vidim tamo na delu je zaista katastrofalno. Dakle, ako je ne i vi znate zašto je ne, onda ga tako i treba reći. Govoriti i slušati, dakle, to je ona varijanta. Vi mu držite pridiku, on ćuti i sluša. Neka kaže, šta ima on da kaže. Dakle, mora biti dijalog, ne može biti samo jednosmerna priča i vi stalno drljate jedno isto i stalno drljate jedno isto i ne vidite da dobijate bilo kakvu reakciju i ne vidite da je stanje nešto bolje. Dakle, ovo je sad varijanta. Granice moraju biti jasne, konkretne i dobro definisane. To je onome kad se tiče postavljanja granica. To je, čitaću ti priču ako do 8 sati budeš sa opranim zubima u krevetu. Uvažavati dečiju potrebu, tipa, dete, vi znate da će on kad odete u prodavnicu tražiti čokoladu. Vi ćete već unapred da se pripremite da kažete, umjesto čokolade danas ćemo da kupimo neko voće, nećete čokoladu uopšte pominjati. Dakle, postavite ih kao obećanje, a ne kao zabranu. Znači, nemojte reći možeš gledati film, odnosno reći ćeš možeš gledati film, ako pospremiš svoju sobu. A ne možeš gledati film dok ne pospremiš svoju sobu. Jer ga vi već uslovljavate na ovu varijantu. Dakle, akcija, a onda će biti reakcija. Naravno, pitanje doslednosti, problemi koji se mogu javiti u ranom razvoju. Znači, ja neću da govorim o problemima koji su primarni. Bolesti centralnog nervnog sistema, oštećenje čula, genetski poremećaj i hronične bolesti, poremećaj u razvoju govora i jezika. Ono što sigurno vas interesuje, možda od primarnih poremeća u razvoju govora i jezika, jer na ove manje možemo da utičemo, definitivno. Važno nam je da iz ovih primarnih reagujemo na vreme i da sprečimo da oni postanu sekundarni. Da sprečimo pojavu poremeća čitanja, poremeća u savladavanju pisanja, poremeća pažnje, hiperaktivnost, impulsivnost, poremeća ponašanja. A oni svi proizilaze iz onih primarnih odozgova. Ono što posebno zabrinjava, to je porast broja dece sa govorno-jezičkim poremećajima. Ono čemu sam ja svedok, to je da od 90-ih, kad smo radili dislalije, dakle poremećaj izgovora glasova, imali fine disfazije, 2-3 meseca dete u tretmanu, razvoj rečnika, razvoj rečenice, već smo ga završili. Danas mi imamo veoma složenu patologiju, porast broja dece sa kombinovanim poremećima, porast broja dece sa sekundarnim posledicama, kao što su poremeće i pažnje, koncentracije, ponašanje, učenje. Dakle, imamo mnogo dece sada koja nam dolaze sa dijagnozom takozvanom F81, specifični poremećaj u savladavanju školskih veština.
da je udruženo sve i poremećaj pažnje, poremećaj koncentracije, udruženo sa poremećajem čitanja i pisanja. I onda vi ne znate odakle da počnete. A obično imate u toj varijanti imate i vrlo specifičnu porodičnu situaciju. Ako i to treba da rešavate, onda je to posao. Šta nas na to upozorava? Dakle, da se poremeći usložnjavaju, da ne možemo da se oslonimo na spontanitet u razvoju, na prirodno sazrevanje sa uzrastom, na sporadične tretmane. Dakle, recimo, šta roditelji očekuju kad se tiče o poremećaju govora jezika? Oni očekuju da odu mesec, dva, tri, četiri na tretman da se stvar završi. Nažalost, ne može. Možda bi moglo kad bi dete došlo u onom trenutku kad se otkrije da poremećaj postoji. Dakle, ako je dete stalo, nije se pojavila rečenica sa dve ili fraza sa dve godine, već treba da bude fraza. Sa dve godine dete treba da ima između 200 i 300 reči. Ako toga nema i roditelj ode logopedi, dakle, odmah radimo na tome i on će brzo da završi tretman. Ako vama dođe takvo dete, ima 5 godina, vi ne možete da sad uzrast, on recimo ima 5 godina, govorno jezički je na uzrastu deteta od 2 godine. Dakle, razlika je 3 godine. Zamislite koliko vi sad treba da radite, šta treba da planirate da biste to mogli učiniti. I naravno, prenošenje odgovornosti na porodicu. Sad vi imate, dođe kod stručnjaka, vi ste krivi, gde ste bili do sada, zašto niste? Onda i on počne, pa jesam, ja sam bio sam i kod pedijatra, bio sam i kod logopeda u manjoj sredini. I oni su svi rekli, dete malo. Nemojte ovaj, kao, ajde sačekamo treću, ajmo sačekamo četvrtu, vi roditelji preterujete. Kako ćemo doći do uspeha? Jedino kroz timski rad. Porodica, pedijatrijska služba, logoped, vrtić, učitelj, nastavnik, šira socijalna sredina. Ako toga nemamo, onda nemamo uspeha. Jer mi kažemo, nije dete sa posebnom potrebom. Porodica je sa posebnom potrebom. Vi ako imate dete u porodici koje je problematično na bilo koji način, dakle, majka je na bolovanju, mora da vodi dete na tretman, dva sata ili sad do mesta tretmana, sat tretmana, povratak kući, pola dana je provedeno u ovome. Dakle, porodica sa posebnim potrebama. Kakve mogu biti posledice, odnosno kakve obično bivaju posledice? Poremećaj sluha, u njih neću da ulazim, dakle govorimo o ozbiljnim oštećenjima sluha koje se tretiraju na određeni način. Ono što je suština kod nas to je da mi kod dece sa oštećenjima sluha i najtežeg stepena, ako se rano rehabilituju, razvijaju govor i jezik i polaze u rednom školu. Dakle, nije nužno da oni koriste gestu. Ne znači biti gluv, biti i nem u današnje vreme. Znači, deca koje imaju 99% stepen oštećenja sluha za razvoj govora uspevaju da razviju govor do nivoa da se uključu u redovnu školu. Ako me pitate kako, ja kao terapeut ponekad se pitam kako. Zato što su to mali virtuelni mozgovi. Ja ih imam toliko sa takvim stepenom oštećenja sluha da su završili fakultete, da sada funkcionišu normalno, da su išli na takmičenja sa svojim vršnjacima koji su iz regularne sredine, dakle, ali vam moram jedno reći. Uspeli su samo oni koji su bili udruženi, i otac i majka. Verujte, bilo je situacija, retkih situacija da je dolazilo jedno na tretman sa detetom, bili su jedno i drugo. Bili su zajedno, znači bukvalno zajedno disali. Ako sam ja imala problem, ja one napreduje, oni su me stimulisali i do kod kuće. Znači mi smo jednostavno bivali porodica. Zamislite tretman svakodnevni deteta od 13. meseca do 7. 8. godine svakoga dana. Mi zaista postajemo porodica. I neminovne su veze koje se stvaraju između nas. Što se tiče poremećaja govora i jezika, dakle vrste govorno-jezičkih poremećaja, poremećaj glasa. To verovatno vi imate puno sada i u vrtićima i u školi, to su afonije i disfonije, to su oni kreštovi, piskavi, zato što se deru, zato što je u grupi ko će da bude najglasniji i to je poremećaj glasa, to je za fonijatra. Kad se tiče poremećaja jezika, afazije i disfazije, afazije nužno podrazumevaju i neka oštećenja mozga. Disfazije podrazumevaju da nema nikakvih oštećenja, i da je to problem u funkcionalnom smislu. Znači, disfaziju ćemo imati kod jednog deteta gde je loša stimulativna sredina, gde dečaci će imati više problema, na primer.
poremećaj artikulacije, odnosno dislalije, poremećaj izgovora glasova. Znači, samo poremećaj izgovora glasova, samo, ali će on sutra biti vrlo važan kad dete bude počelo da piše. Pa ono č koji izgovara kao ć će i pisati isto tako kako izgovara. I onda ćete vi imati problem koji će se preneti na drugi nivo. Poremećaj ritma i tempa govora su mucanje, ubrzan govor, usporen govor i problemi tipa disleksija, disgrafija. Dakle, problem pisanja, odnosno problem čitanja, problem pisanja i govorni negativizam. Ovo sam namjerno stavila ovde, dakle, 10% povećanje intenziteta govora zbog one dece što se deru po školi, pa vaši ovi, kako se zove, odmori, pa graje. Dakle, 10% povećanje intenziteta govora, 30% povećanje potrošnje kiselnika. Ne znam kako sad izgleda u razredu, koliko oni sad čučore, koliko nam je zapravo u svemu tome razvoj, značajan razvoj aktivnog slušanja. To je sad pitanje učitelja i nastavnika. Što se tiče vaspitno-obrazovnih problema u odnosu na primarne i sekundarne posledice govorno-jezičkih poremećaja, znači samo dete ima, odnosno kod njega se razvija osjećaj niže vrednosti, želje za povlačenjem iz društva, nesigurnost u verbalnoj komunikaciji, anksioznost, do pojave ozbiljnih neuroza, površnost u obavljanju zadataka, gubitak interesovanja za školu. Jer pazite, najbolji motiv je uspeh. Ako sam ja neuspešan, pa naravno da ću da odustajem. Naravno da mi se to neće dopasti. Slaba koncentracija, pažnje, memorije, brzopletost, teškoće pri savladavanju nastavnih sadržaja, loši uspeh u školi i onda se niže problem za problemom. Možemo ovde da pređemo. Kada ćemo posumnjati da dete ima poremećaj u učenju? Dakle, ako vidite da dete ima dobar potencijal, a njegovo postignuće loše, tipa možda imate i psihološki nalaz i vi vidite sad on je vama u školu ušao sa jednim prosečnim IQ-om, neću da govorim više od toga, znači sa prosečnima nešto ne ide. Zatim, zaostanje u specifičnim školskim veštinama, čitanje, pisanje, računjanje, smetnje pažnje i koncentracije, slaba motorna koordinacija, perceptivne smetnje, dakle perceptivne, misli se na vid i na sluh, teškoće u prostornoj orijentaciji, teškoće sa motivacijom i samoregulacijom. Kad govorimo o čitanju, pisanju, disleksija, problem sa čitanjem, disgrafija, problem sa pisanjem, diskalkulija, problem sa računanjem. Postoji razlika, molim vas, bilo je danas pitanja roditelja koji su došli ranije. Dete je drugi razred, dete treći razred ima disgrafiju, odnosno ima disleksiju. Do trećeg razreda se ne postavlja dijagnoza disleksije. Razmatra se pitanje, odnosno može biti dijagnoza disleksije, ali se razmatra pitanje da li se možda radi o nesavladanoj tehnici čitanja. Ako primetite da dete u prvom, drugom razredu ne uspeva isto da funkcioniše kao ostala deca i ne uspeva da tom tehnikom koju vi njih obučavate za čitanje i pisanje, da oni to savladaju, onda je najbolje već u prvom razredu, recimo u toku letnjeg raspusta između prvog i drugog razreda, poslati ga kod logopeda, da on taj deo sistematizuje, dakle da ga nauči da počne da čita, da vam u drugom razredu ne bi došao još gore. Jer će on u drugom razredu već zaboraviti u toku raspusta i ono što je prethodno naučio. Dakle, ovo je veoma važna stvar. Koji su kriterijumi za postavljanje razvojne disleksije? Ovde moram da napomenem, dakle, ono dete koje recimo je ispod prosečnih mogućnosti, odnosno ispod normalne inteligencije, on ima problem sa čitanjem, ali to nije disleksija. Da bi neko bio disleksija, on mora da ima prosečnu inteligenciju, on ima uredan sluh, on samo nije precizan. Dakle, nedostaje tu nešto malo, ima uredan vizus, ali poremećen centralni vid. Ima adekvatan obrazovni proces, što znači da je prošao istu metodologiju kao što su prošla i ostala deca. Nema nikakav jezički poremećaj, dakle nema disfaziju, nema afaziju i nema nikakav psihijatrijski poremećaj. Dakle, on na ovim nivoima mora biti potpuno čist da bi bila dijagnoza disleksije.
Smatra se da među uzrocima disleksije postoji varijanta nejednake lateralizacije leve i desne moždane hemisfere. Znači, pa recimo, imate ukoliko su neke aktivnosti koje obavljamo levo, a neke aktivnosti, koliko nam je vreme, još desetak minuta, dobro, privodimo kraju. Da. Nismo probili dva sata. Nismo još probili, dobro. Dakle, da znate, da posmatrate decu, recimo u vrtiću, oni koji su iz vrtića, recimo, neko će da jede desnom rukom, da šutira levom nogom, da ima ukrštenu lateralizaciju, takozvanu. Znači, oni mogu biti potencijalni sa problemima, isto tako pitanje kakva im je vizualna lateralizacija i kakva im je auditivna lateralizacija. Dakle, koji ugao im je dominantno, koji oko im je dominantno. Kod njih se mogu pojaviti problemi takve vrste. Da ne kažem, neka vrsta sukoba na nivou centralnog nervnog sistema. Jer, šta se događa kad ide stimulacija preko jednog uva koje je dominantno? Znači, on stalno isti put ide, ide istim putem i njega zapravo ubrzava protok tih stimulusa koji prolazi. Ako on ide malo s leve, malo s desne strane, ili imate recimo četvorogodišnjaka koji radi i levom i desnom rukom, koji je takozvani ambidekster, njega i treba voditi što pre tome da se lateralizuje. Dakle, da upotrebljava konačno levu ili konačno desnu. Samo je važno da bude jedno, da ne budu oba dve. Idemo ovde. Evo ovde je primer jednog istraživanja koje je obavljeno u institutu kod deteta koje ima problem, koje nema problem sa čitanjem i koje ima problem sa čitanjem. Pogledajte kako izgleda ovaj mozak. Dakle, dok čitamo, to su toliko složeni procesi koji se odvijaju na nivou centralnog sistema. Znači, ovo je glava posmatrana odozgo. Ovo su te tačke od frontalnog prema od frontalnog do okcipitalnog i pogledajte kako se sve to okcipitalni koji prima sliku koju dete gleda odlazi u frontalni da bi ono razumelo šta je pročitalo i tako dalje. A šta se ovde događa? Pogledajte kako je to siromašno kod deteta koji ima nekakav problem čitanja. Ovo je situacija čitanja u sebi. Dakle, ne možete ga uterati u nešto što on faktički na neurofiziološkom planu nije uspeo da uspostavi, mora se uraditi nešto više. Ovde su poremećaji pažnje, uglavnom sve ono što je, što je manje više, kad se tiče poremećaja pažnje i koncentracije, hiperaktivnosti. Je li ima takvih problema možda? Je li ima neko koje je dijagnostikovan kao ADHD čuveno? Nema, dobro. Znači, stalni nemir u toliko bolje. Stalni nemir, pažnje, kratkotrajne i rasuta, u stalnom pokretu, jer recimo ADHD može biti udružen sa poremećajem učenja i nužno je udružen, jer ovaj nema, jednostavno nije usmerena zadatak zbog toga što je, sve će ga drugo odvući. Nebitne stvari koje se događaju u razredu će mu odvući pažnju u odnosu na ono što je centralna stvar. Naravno, a uzrok deteta koliki je potreban da bude da bi se to... Ne mora, recimo, uzrast deteta može biti 2-3 godine. Uradi se EG, ja slučajno sad imam pacijenta koji se razmatra da li je ADHD i u kom pravcu će da ide. On se ponaša kao ADHD u situacijama kada je recimo u vrtiću, kada je u nekakvim neobaveznim uslovima. Kad je jedan na jedan, kad mi radimo, mi već sada uspostavljamo nekakav nivo i nekakav mehanizam da to mu bude mnogo bolje, dakle da on prati zadatke. Kad se nađe u grupi, on zna i da se izdvoji, da se vrti u krug, da radi to što se njemu sviđa. Međutim, suština tretmana jeste u tome da vi sada i mi na svaka 3 meseca radimo EEG, kod njega su nađeni jasni ispadi u okviru desne moždane hemisfere, u smislu oštrih šilja talasa koji nisu epilepsija u klasičnom smislu. Dakle, vi nemate ništa što kad možete da kažete, e sad se kod njega nešto u mozgu događa. Međutim, on imate male, kratke prekide i iritativne talase koji se prenose i na drugu hemisferu. I faktički ga blokiraju aktivnosti koja je verbalna, on nema dobar govor i jezik. E sad ćemo vidjeti, on sad ima 5 godina, vidjet ćemo u kom pravcu će ići tretman i da li će se zaista pretvoriti u pravi ADHD.
Ja držim do toga da neće, ima kolege koji drže do toga da hoće. Dakle, imam još uvek vere u tom da utica iz spoljašnje sredine, dakle, to što mi radimo, može da razuslovi sve te elemente koji su se stvorili na neurofiziološkom planu. Jer ako je jedno gluvo uspelo da progovori na malim ostacima, onda i ovome moramo da nađemo neke druge kolaterale. Znači, moramo da pravimo, zato tretman i traje dugo, da pravimo kolateralne puteve u toku tretmana, ne bili smo njegove potencijale doveli do kraja. Emocionalni poremećaj i poremećaj ponašanja, dakle, ovde se razmatra pitanje emocije raspoloženja, emocionalnog razvoja, evo je škola. Možda samo i možemo da završimo. Dakle, može da zadovolji zahteve, od strane učitelja odobravanje, znači odličan je, svi su ga prihvatili, i učitelj, i nastavnik, i vršnjaci, roditelj. On je samopouzdan, on je marljiv, on je istrajan. Dakle, to je onaj deo. Uspeh je najbolji motiv. I sa druge strane, ne može da zadovolji zahteve škole. Kažnjavanje i smevanje. Ovde je važan onaj segment rada sa vršnjacima. Kako mu pomoći, kako njih organizovati da on izađe iz toga, kako razviti ono što je meni tužno, to je da nema, da se empatija među vršnjacima izgubila. Znači, nema više toga da on doživi to, da on može da pomogne drugu pored sebe, da je on važan faktor, da on nešto može da uradi. Ne, on će radije da ga ismeva i naravno, kod njega se javlja osjećanje inferiornosti, stid, odbačenost, iz ovoga, naravno, vraćamo se na onu primarnu nesigurnost i šta se iz te nesigurnosti javlja i onda se pitamo zašto droga, zašto alkohol, zašto imamo sve to. Dakle, ne zato što su oni toliko snažni i jaki da bi se tukli, nego zato što su u suštini kukavice i zato što zapravo imaju stravičan strah i oni moraju da idu protiv svih jer misle da su svi protiv njih. Eto, toliko od mene. Evo ovde možda samo kratko, koliko nam dece dolazi na uzorku od 623 dece iz 2010. godine. Dakle, najbolja preporuka za nas su bivši korisnici usluga, korisnici usluga i bivši korisnici usluga, mediji, naš sajt. Samo inicijativno pogledajte, veliki broj roditelja dođu bez toga da ga je bilo ko uputio. Najmanje tu bivamo, ko je ovde najmanje? A dobro, imamo naše promocije, to nešto malo, učitelj, nastavnik, vaspitač malo, logoped, surdo, audiolog, defektolog ima, psiholog, pedagog malo, lekari, drugih specijalnosti takođe, evo vidim 2%. Dakle, ako treba da zaključimo priču, opet se vraćamo na početak, to je, deca nam zaista dolaze, odnosno blagosloven je onaj ko ima red. Dete je došlo, nije došlo slučajno kod njega. To je pitanje vrlo suptilne igre. Pitanje, postoji čak jedna priča da je strašno važno, recimo, 9 meseci pre konceptualno vreme, pre začeća, pre koncepcije, šta se događalo, kako je majka živjela, kakvi su bili odnosi, tako dalje, tako dalje. Dakle, cela stvar se može posmatrati sa mnogo višeg nivoa i mnogo dublje. Mi smo danas započeli ovu priču, ja sam srećna zbog toga, hvala vam što ste došli večeras. I ja hoću samo da najavim, pre svega i zahvalnosti mojim roditeljima. Zato što su mi dali mogućnost da odem u svet. Jer ja uvek kažem, bilo je toliko dobre dece i dobri đaka, nisu dobili tu mogućnost. Jer je bilo, nema para. Ovde nije bilo pitanje da li ima para ili nema. Da li ima materijalno bogatstvo ili nema. Ja njihovo bogatstvo pre svega doživljam kao duhovno bogatstvo. Jer su oni to preneli na nas. Dakle, dopustili su da odemo u svet, da se razvijamo dalje. I zahvalnosti prema njima, ja ću najverovatnije u jednom trenutku, možda ne sada, osnovati fondaciju Milijana i Radovan Pantelić.
i upravo preko nje pokušati da u maloj lokalnoj sredini iz koje sam ja porasla, koja je meni pružila mnogo preko nastavničkog udruženja Nulj, ja kažem Žulj, evo da je došao, pokušam da svim roditeljima koji imaju bilo kakvu dilemu, pazite, nikad dilema nije trivialna, odnosno nema glupih pitanja, ima samo glupih odgovora. Ja ću vam se dati, znači bez bilo kakvih obaveza u finansijskom smislu, daću se preko nastavničkog udruženja jednomesečno, možete, dogovorit ćemo se kako, dakle to možete da dogovorite sa Anom ili sa Marijanom, odnosno mi ćemo se dogovoriti, preko njih ćete zakazivati, najverovatnije će to biti subota na nekih pola sata, da vidimo dete ili da dođe samo roditelj, u kom pravcu. Više da biste dobili usmerenje i da biste dobili podsticaj u nekakvom smislu da li to zaista jeste nekakav problem ili nije. I da tu informaciju prenesete dalje. Dakle, nije cilj u tome da mi sada, naravno jeste da svoj deci koji imaju neku vrstu potrebe da im pomognemo, nego da pre svega mališanima, da omladini koja je ovde, omladini koja je zainteresovana za neke druge teme, otvorimo i neke druge teme, otvorimo i neka druga mesta. I ja se nadam da će projekat koji je negde predviđen za leto, da će uspeti i da ćemo se družiti u Paležnici, da će to biti lepo leto. Eto, hvala vam puno.